Novi Sad je od danas domaćin velikog Bridge festivala koji je u naš grad doveo takmičare iz 14 zemalja. Kako će izgledati, pitamo predsednicu Bridge Saveza Vojvodine Jovanu Zoranović i članicu Saveza Selenu Pepić. Hvala vam, devojke, što ste sa nama danas. Dobro večer. Evo, ja sam rekla, takmičari iz preko 14 zemalja. Danas počinje, ako se ne varam, u 19 časova, je tako? Tako je, danas u 19, evo baš posle ove emisije, odmah ćemo ići. Da, danas je to veče otvaranje, odnosno prvi turnir. Znači, u principu organizuje se festival u sklopu kog imamo 5 turnira. Danas krećemo sa tim uvodnim parskim turnirom, sutra i prekosutra se organizuje veliki timski turnir koji se zapravo zove memorialni turnir Branislava Đuričića, velikog bridžiste koji je preminuo prošle godine. Onda imamo parski, petak i subota i završni turnir u nedelju. Evo, rekli ste, posle ovoga odmah idete na turnir, jer ste spremni za turnir, jer igrate vas dve. Da, da, igramo ove, ne zajedno ovaj put, ali spremno smo definitivno i radujemo se da opet ponovo počnemo da igramo bridge posle velike pauze zbog pandemije. I evo, samo da nam objasnite razliku između festivala i turnira kada je u pitanju bridge. Pa u principu festival je više zabavnog karaktera, iako se igra turnirski bridge, iako je zapravo takmičenje u pitanju. Ne možemo baš da poredimo sa, na primjer, evropskim prvenstvom u bridžu ili svjetskim prvenstvom u bridžu koje, na primjer, se dešava u junu ove godine u Portugalu. Evo, ja sam negde pročitala podatak da, recimo, turnir u Puli ili Splitu, ispravite? Da, turnir u Puli, on se dešava dva put godišnje i gotovo van sezone dovede mnogo takmičara iz svih krajeva Evrope. Da li bi recimo i ovakvi turniri mogli da se uvrste u turističku ponudu Novog Sada? Definitivno, da. Ja se slažem. Mi smo zapravo pravili ovaj turnir najviše po ugledu na taj veliki pulski turnir koji se organizuje, mislim, više od 50 godina. Ima se ono dugu tradiciju, malo je izmenjeno, nije baš bilo u istim formatima. Mi smo isto, znači ovaj naš turnir je nastavak drugih turnira koje smo mi pravili, recimo turnir gradova i tako nešto, sad malo i u drugačijem obliku. A Pula isto, znači organizuje se u septembru na moru, odnosno pri kraju sezone turističke, a i za 1. maj uvijek bude, tako da definitivno naš veliki uzor. Je taj turnir, upravo taj turnir. Da, da, da. Koliko za vas generalno kao igrače bridža znače ovakvi turniri? Ko se sve pojavi na ovakvim turnirima? Pa, pre svega se pojave naši prijatelji trenutno, ali mi se nadamo da će se to u budućnosti proširiti i na neke svetske igrače koje vjerojatno ne poznaju nas dve ili nas znaju samo po imenu i prezimenu, ali se nadamo da će se to proširiti na veću masu i nadamo se da će i srpski bridž doći nekako na internacionalnu scenu kao što je već hrvatski, verujem, došao. A šta je sve potrebno za to? Da se negdje svrstamo među internacionalne igrače? Pa mi smo za sad, mislim, na dobrom putu, ali ono što nam najviše fali je taj neki možda kontinuitet i u radu i uspehu i neki uopšte kadar koji bi to podržao i mlade, pa onda samim tim i te igrače kada prosto ne budu više juniori, nego počnu da igraju za seniorsku konkurenciju. Ja sam se jako obradovala kada sam čula da dve devojke dolaze da pričaju o bridžu. Hajde nam recite, da li je bridž i šta je to kod bridža zapravo interesantno, zbog čega ste ušli uopšte u taj svet? Pa verujem da smo nas dve donekle ušle iz sličnih, ali opet različitih razloga u svet. Ja sam išla u specijalno odeljenje matematičke gimnazije u Novom Sadu i mi smo imali sreću da je naš profesor, nastavnik linearne algebre u tom trenutku bridž igrač zapravo i on se je naučio bridž i definitivno je to nešto što je po meni slično i društvenim igrama koje jako volim i matematici koje jako volim i opet nekom sporazumevanju i radu na odnosu između dve osobe koje, opet verujem, značajno ne samo u bridžu kao kartama, već generalno u mnogim disciplinama u životu i u mnogim poslovima kojima se ljudi mogu buduće baviti. Tako da definitivno verujem da igranje bridža možda pomogne na više načina, na mnogo načina. Koliko je bridž, recimo, zanimljiv nekim nepoznavaocima bridža, recimo meni za gledanje, da li je kao igra zanimljiv? Pa, jednom smo imali slučaj da je prisustvovao u jednom meču bridge jedan momak koji uopšte nije igrao, uopšte nije znao ni pravila, ništa baš, ali je rekao da je tako osjetio neku energiju, tenziju, kao na fudbalskoj utakmici. A kako, recimo, izgleda partija bridge-a? Kako, sad nećemo ulaziti u pravila i to, nego prosto kako ona izgleda?
za stolom. Znači, u principu, najviše možda, većina igrača bi rekla da je taj timski bridž zapravo pravi bridž. Na tim timskim mečevima, znači, opet imamo nekih, najčešće, ne znam, 15 do 20 bordova koji se igraju. Tako da svaki od tih bordova, znači, tek je kraj kada su svi bordovi odigrani. Tako da nema apsolutno predaje u nekom trenutku ako je, recimo, krene nešto loše, niti. Tako da apsolutno postoji element kao i svakog drugog sporta, samo što, naravno, u pitanju je sada misaoni sport. U koje meri možete, recimo, da se posvetite samo bridžu? Recimo, znamo da u svetu postoje igrači bridža koji se time profesionalno bave i to su im zapravo profesije. Da li je to moguće u Srbiji? Pa, definitivno je moguće, ali ne u toj meri. I mislim da se svi mi nadamo u Srbiji da ćemo moći više i više vremena da posvetimo bridžu. Da li je moguće u svakom trenutku? Pa, ja jesam ostavila bridžu nekih godinu i po dana kada sam studirala pri kraju svog mastera. I mislim da je to bilo zaista potrebno. Koliko dugo se baviš bridžom, evo, kad već pričam o godinama? Mislim da je, da, sad je 8 godina kako igram bridž, da. Ništa, devojke, hvala vam mnogo što ste govorili na ovu temu i mnogo sreće na predstojećem turniru. Hvala puno.